Ustani! Čekajte! Čekajte! Dole, dole! Neću, neću! A vi? Šta ti je to? Kako šta mi je, pa... A viš? Vidim domaćina. A koliki je? Šta kolika? Pa kolika je, tolika je moja i... O... O... Ja volim samo da su mi raznolike uloge, da me sad... Da me ne zovu samo za opasne neke likove ili kao nešto, tako kako su te u... Pratite malo taj ono, trip, ono, tough guy. Pa da, ali nije, ja nisam u prirodi, nisam toliko, mislim, ne znam, ono... Pa ljudi veruju u glumu, onda to znači da je dobro, da, da. Okej, okay, reci mi samo za kraj, ovdje se bira film od 60 sekundi, je sad, meni to zvuči onako poprilično ozbiljna rabota, da spakuješ čitavu priču u jedan minut. Kada bi ti bio ulozi nekoga ko mora da napravi film za minut, šta bi to bilo? Pa ne znam, bitno je da imaš priču, zato što... Ispričaj mi priču, ne znam, u tri rečenice, znači bio čovjek, radi ovo ili bilo što, a ako nemaš priču, onda nema filma, možda imaš i 4 sata, neće ispričati, mislim, samo će biti, ono, padati dublje i ne znam, ono, samo dobra priča i kratki, ono... Da, brzo i tačno, jel? Rezovi, da, pošto je 60 sekundi, da, bam, bam. Vuk je sve ispričao, a? Znači ne mora da priča ništa. Super nam je bilo, Vuk je učio da vozi bord, odličan je, odličan. Lomio se, srećom, ja sam mu dao neki šort sa kevlerima, sa zaštitama i onda, zahvaljujući tome, nije modar, valjda, ali to ne znam ja, nisam ga gledao. Ja sam sad došla iz Nasvelda i čula sam priču da je ipak lakše na bordu nego na skijama. Ja sam dobra skijaša, ne smijem na bord da stanem ni po tačkom razno. Pa šta je razlika? Ajde. Pa razlika u učenju ili razlika u... Razlika očigledna. Pa da, pa eto, isto tako je i učenje. Lakše je bord naučiti, ali teže ga je posle primeniti gdje zaista treba da se vozi, a to je taj neki off-road, free ride, to kroz šumu i ostalo, dubok sneg, ali brže se uči svakako nego skije. Kupi mi dragi kartu tomate i hoću malo luči sutnicu na falte. Sunce i plaže od belog peska, pravi sam umetnik za osjećanja ženska. Onda me vodi u balonu na Karibe, da goli ronimo, da gledamo ribe. To mi se sviđa, to mi se sviđa, to mi se, ti se, mi se, ti se, mi se sviđa. To ti se sviđa, to ti se sviđa, to ti se, mi se, ti se, mi se, ti se sviđa. Aruba i Bica, poznata lica, jastog i sveće, sekundo sreće, mango, papaja, pa malo do Havaja, opusti se, pred vratima smo raja. Film Montevideo je zaista fenomenalno prošao i jeste lepa priča, beskreno slatka i dobar otklon od svakodnevnih problema. Pa mi reci, je li drugi deo nastavlja u tom tempu? Pa da, još u tom i u još dinamičnijem tempu. Gospodo, bit će održano svjetsko prvenstvo u fudbalu. Uruguay, pa to je na kraj svijeta, ko će tamo ići? Mi. Da, za sve novotarije i budalaštine, mi Srbi smo prvi. Ovo je Tiranić sa Čubure. Ajde, Tiraniću, priključi se. Hoću da igram fudbal. Hoću da igram i zarađujem. Pa nisi ti Moša. Samo Moša može da igra i zarađuje. Zovu me Moša. Ja sam fudbaler. Otkud ti u moje ulici? Jel te zanima desno krilo fudbalskog kluba Blesk?
daje golove. Ti nešto ljut? Zgodan. Već svoje posle. Lepo pleše. A kako se ljubiš? Nisam se nikad ljubio. Ti? Šta? Jesi se ljubila kad? Ne može. Uvek ima negde mesta za nas bolje. Dobrodošao u reprezentaciju, mali. Na uvek je vaše ovo srce moje. Montevideo. Bog te vidio. Pa ja ni ne znam gde je taj Montevideo i zašto toliko hoćete da stignete tamo. Svi ko jedan! Udaj se za nas! 6, 7, 8. Kad sam prvi put ispred crkvene porte video neki klinci kako igraju fudbal, poverovao sam da ima nešto. Misliš Bog? Ne znam šta je, ali... Lepo je. Samo malo, malo bite tako, malo neću jako. Samo malo, malo bite tako, malo neću jako. Pratite filmove od 60 sekundi. Kada bi bio u poziciji da predstaviš za minut film, šta bi to bilo? Kada bih ja to trebalo uraditi? Pa Montevideo, na primer. To bi mi bilo najlakše, najsvežije bi. Neko pimpovanje u minut. Pa da. Jedna od, po meni, najlepših i svakako najšarmantnijih glumica svoje generacije, Bojana Ordinačev. Nismo se videli u ovoj 2012. pa ti ja želim zaista svako dobro. Kako si je ti dočekala? E, pa lepo, porodično, kod kuće u Novom Sadu sam bila ove godine, pošto od kad sam se doselila u Beograd nisam slavila Novu godinu sa svojima, tako da sam bila u Novom Sadu ove godine. Jesi od onih koji vole da za Novu godinu kao idu negde i prave trandebal, ili ti je to nekako više praznik upravo da se bude sa najmilijima? Pa ranije dok sam bila mlađa, da, to je izgledalo da, drugačije, da, bila su žurke, a sad kao porodično je stvarno bilo lepo. Jesi završila ti te izveštaje? Evo baš radim na njemu. Radiš na njemu, ja? A možda ubaciš u treću brzinu i da ne trošiš vreme na privatne pozive? Gospodin Glovacki je rekao da treba izveštaj biti gotov sutra, a moj privatni poziv... Gospodin Glovacki je rekao, Možeš ti malo da misliš svojom glavom, gospodin... Patricija, ako mislim ovo napraviti kako treba, molim te da me ne smetaš. Ma nemoj, uopšte ne razumem zašto je tebi povredna tolika odgovornost, kad je očigledno ja da se pitam. Sva srća se tebe ništa ne pita, barem ne za ozbiljne stvari. Još me zanima kako si ti došla od svih tih diploma kojima se toliko hvališ, kad jedino što vidim je da zabušavaš. Patricija, obrađujem podatke svih odjela, to nije nešto što se može napraviti u 5 minuta. Ti s dečkama. Šta si rekla? Ništa. Kvalitetan rad zahtjeva vrijeme. Pa svi očekuju tvoju kvalitetnu prezentaciju. E pa ti nećeš ni biti na njoj, baš teta, jel da? Molim te, sad me pusti, imam puno posla. Mrzim te. Glupaču. Vi ste svi po habitusu negde osuđeni da igrate savremene pisce. Je li ima nešto što želiš od klasika? Pa ja bih voljela da mi se desi neki Čehov. Voljela bih Šekspira ponovo. Šekspira sam već igrala u Buki. To je bila ukrčena gora, pa da li voljela bih neka epoha ponovo da se desi? A reci mi, jel te plaše potencijalne uloge u kojima bi morala da poništiš sobstvenu lepotu? Ne, naprotiv, ja tako nešto konačno želim. Malo sam se zasitila princeza, lepotica, sekretarica i ostalog. Tako da ovaj bi nešto suprotno toga baš onako dobro došlo. Okej, s obzirom da se ovde predstavljaju filmići od 60 sekundi, šta je po tebi kao nekome ko ipak ima određeni autoritet u tom poslu, značajno da se predstavi, kako mislim, malo to zvuči meni, znaš, 61 minut, pa za minut malo šta možeš da uradiš, a kamoli film. Ali ajde, kako bi to trebalo da izgleda otprilike? Pa ne znam, po ovom konceptu bi trebalo da budem, to jest bilo je najvažnije da budu kreativni i da se film koji su želeli da predstave zaista i prepozna na osnovu kog su radili remake. I ja sam naravno kad sam gledala već sve to, bila užasno zadovoljna koliko su mladi ljudi kreativni, koliko su se stvarno time bavili, tako da iz sveg srca navijam za njih. A kada bi ti morala da praviš takav film, o čemu bi bilo? Šta bi bila negde ideja vodilja? Pa ja bi možda odobrala Prohujelo sa vihorom, kao većina žena. Eto, tako nešto možda. Bili su to neki od najtalentovanijih i najinteresantnijih glumaca svoje generacije. Vuk Kostić, Viktor Savić i Bojana Ordinačev. Nismo ih slučajno izabrali. Verujem da je i vama bilo zadovoljstvo, baš kao i meni, što sam imala priliku da porazgovaram sa njima. Pre toga koncert za Dejana.
Domaći muzičari pokazali su da umeju i znaju da budu humani i plemeniti onda kada je to potrebno. Ja na sve vas apelujem da uvek i u svakoj prilici pomognete onima kojima je pomoć potrebnija nego što ste to vi sami. Budite uvereni da će arhitekta to znati da ceni, a i svi mi koji živimo sa vama. No, ajde sada da se okrenemo nekim drugim stvarima, tipično ženskim, moram da priznam. Idemo do Poliklinike Galatea, jedne od najboljih, da ne kažem i najbolje, pa da me ne shvate pogrešno, naravno, kada se radi o plastičnoj hirurgiji. Doktor Mića Đuričić, koji važi za jednog od najvećih stručnjaka u ovoj oblasti na svetu, govori o onome što je trenutno aktuelno, kakve se operacije trenutno traže i zašto je dobro određene zahvate raditi baš sada. Galatea, specijalna bolnica za plastičnu, rekonstruktivnu i estetsku hirurgiju. Facelifting, kapci, nos, uši, uvećanje dojki, podizanje dojki, smanjenje dojki, liposukcija, smart lipo, podmlađivanje lica radiotalasima i laserom, oblikovanje guze i listova, zatezanje kože stomaka. Pogledajte www.galatea.rs i uverit ćete se da entuzijazam i humanost kao glavni medicinski postulati u bolnici Galatea imaju svoju punu afirmaciju. Najbolji put do ostvarenja najvećih ciljeva često je i najjednostavniji put. Pozovite +381 11 30 66 312.